A jedno od obeležja proleća ribolovcima je priprema opreme za predstojeću sezonu. Udruženje sportskih ribolovaca Šaran u Petrovaradinu, 71 godinu, neguje to tradiciju. Nego šta, kako izgledaju jutra na Dunavu. Preneće nam još jednom ovog jutra Ana Mudrinić. Ana, koliko članova broji udruženja, reci nam? Dragana, je udruženje broji oko 220 članova, ali bude tu onih koji tokom godine dođu. Zadrže se, naravno, zbog svih razloga koje predivnih koje nudi ova priroda i sam taj stil pecaroša. To se oni bolje znaju i definitivno to je pravo pitanje kako se razvija ovo udruženje već 71 godinu i kako raste. Za potpredsednika udruženja sportskih ribolovaca Mihovila Herića, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste nam napravili ugođaj ovdje i što ste nas lepo dočekali. Jeste, mi to uvek radimo sa dobrim prijateljima, normalno to. Evo, da pomenemo neka od obeležja proleća, svakako svim strastvenim ribolovcima jesu priprema te opreme za predstojeću sezonu. Vreme nam je išlo na ruku, da kažemo, te hladne zime nije bilo, ali nisu bili baš povoljni uslovi. Naravno, kad se sad, evo, izlazi na reke, kad se sve to sprema, kad jedva čekaju da raspakuju svu svoju opremu? Da, pa vidite, da vam kažem, ima nestrpljivi pecaroša, ima ih već na Dunavu. Znači, bela riba, uglavnom ona je ta koja prva kreće u ribolovu, tako da, u stvari, bitno je voda, temperatura vode. Kolika je sad, na primjer, temperatura vode i da li je sad to izvodljivo? Temperatura vode je sad negdje oko 8-9 stepeni. To je sada tu negdje u prekretnici, kad riba već će polako da se budi i da kreće u ribolov, odnosno da traži hranu. Evo, nedavno ste i proslavili, obeležili 71 godinu postojanja. Pomenuli smo i brojku od 220 članova, ima tu i mlađih i starijih. Koliko se mlađi zadrže kod vas i koliko im je sve ovo zanimljivo? Pa, što se tiče same organizacije udruženja, mi se trudimo da to obavljamo valjano. U kontaktu smo sa našim školama, sa decom, hoćemo da ih edukujemo malo i u tom smislu, tako da... Ste organizovali radionice, je li tako? Imamo, odnosno... radionice, tačno. Imamo. Kad počinju? Pa to počinje sad već i u aprilu mesecu, tako da bi nešto i koliko toliko pripremili za proletno takmičenje kad dođe, da oni to malo i u praksi osete, da vide kako to izgleda. Kako su do sad reagovala deca, kakvi su komentari i iskustva? Jako zadovoljni. Izuzetno zadovoljni, pogotovo na takmičenjima. Stvorimo im uslove da uhvate koliko toliko ribe, različite, i svaka riba kod njih je vriska, cika, radost, zadovoljstvo, hvalenje i tako dalje. Kako izgledaju vaši dani ovde? Okupljate se, imate svoje prostorije, dolazite na sastanke, druženja. Pa jeste, imamo. Razmatrate, naravno, buduću sezonu, buduće dane. Jeste, imamo godišnji program, šta činimo, šta ćemo da uradimo. Za ovo proleće sad se spremamo. Juče smo imali praktično, stvari smo imali sednicu. Napravili smo program, treba da se malo uredi okolina oko udruženja, da spremimo za sezonu kad dođe. Imamo dosta gostiju preko leta, imamo dobre uslove, imamo dobru terasu, imamo dobru kuhinju. Meni je dobar, piće ima lepoga dovoljno, tako da mislim da su i gosti zadovoljni, a činjenica da su prisutni. Čim je malo sunčani dan, terasa je puna već. Kako motivisati mlade i šta je ono što vi negde izdvajate kao jednu lepu stranu ovog dela života u prirodi i povezanošću sa vodom? Pa, mislim da je to jedan dobar detalj života koji se odražava. Čovjek teži ka prirodi, teži da je ka vodi, da je blizu vode, teži da ima uslove za kupanje, za sunčanje. Tako da ima tu jako dobrih uslova, razumete. I ljudi to koriste. Vidimo mi leti kad dođu, imamo tu lepu plažu ispred Peščanu, tu je ta plaža je uvek prisutna i puna
kupača, građana. Iz Novog Sada dolaze ovde, iz grada dolaze tu i... I što se tiče i restorana, i što se tiče i plaže, i kupanja, i pecanja, normalno. A kada već pominjemo, naravno, pecanje, za neko ko se sad odluči da krene da peca, šta je sve potrebno, šta nam je potrebno od opreme? Pa što se tiče početnika, pa oprema je... Kako da se upuste u sve to? Pa imamo mi tu članova koji su već dosta dobro edukovani, prisutni, dobri takmičari, imaju dobre uslove, imaju dobru opremu. Oni traže take prijatelje, drugove koji to već iziskuju sa dobrim znanjem i onda oni se tu pristupe, druže se i tako polako ulaze u hodovaj se u taj smisao ribolova i napreduju. Lepo, tako i treba. I evo da pomenemo još jednom te radionice za decu. Kreću u aprilu, čim još malo otopli, čim uslovi budu povoljniji. Tako je. Šta je u planu još tokom godine? Šta je ono što ste zaključili na tom vašem sastanku? Mi imamo u planu i jesenje takmičenje, isto tako. Tako da, deca što nauče u proletnom momentu, oni to dole posle prate kroz sezonu pecanja, tu se malo nadograđuju i onda se osjeti boljitak u jesenjem smislu takmičenja. Kaže, vidi, ovaj mali je bolje već napredao. Pa napredao je kad je stano na vodi. Naučio je, tako je, naučio je. Lepo, hvala vam i hvala što promovišete i negujete takve aktivnosti. Hvala i vama na našoj saradnji. Evo, dakle, čuli ste i deca, ali i mladi koji žele da krenu sa pecanjem. Zašto da ne nabavite opremu, dođite ovde da vidite kako to rade iskusniji i sigurna sam da ćete uživati u svemu ovom što priroda nudi sa ove strane Dunava za sada iz Petrovaradina toliko, a mi se vidimo za nekih 40 minuta iz Karlovaca. Divno, Ana. Evo, ja ne znam gde je Dunav lepši, da li kod Štranda ili u Petrovaradinu gde si sada, ali sve ima svoje lepote, naravno, i pored vode je uvek prijatno. Jeste.